U opštini Bujanovac je posle dve decenije formirana multietnička lokalna vlast, a saradnja sa predstavnicima lokalne samouprave je na zavidnom nivou. Rekao je VD direktora službe koordinacijnog tijela za jug Srbije, Nenad Mitrović. Imamo izuzetno dobru saradnju. Ja nemam nikakve primedbe što se tiče na saradnju sa predsednikom opštine Bujanovac. Nemojte pogrešno da me shvatite, nemam primedbu na saradnju ni sa jednim predsednikom, niti sa Draganom Kulićem iz Medveđe, niti sa Arditom Sinani iz Preševa, čak što više mislim da smo u Preševu postigli, da kažem, dobru stvar, jer smo otvorili dve teme koje su od izuzetnog značaja za opštinu Preševo, a to je industrijska zona, jer vidite tamo Evropska unija preko UNOPS-a finansira izgradnju industrijske zone i oni su partneri lokalnoj samoupravi, obezbeđeno je negde oko 600.000 dolara, odnosno 57 miliona u dinarima je UNOPS na poseban račun opštine Preševo uplatio. Obaveza opštine je bila takođe da obezbedi 57 miliona da bi se industrijska zona privela kraju. Lokalna samouprava nije imala tog novca, iz koordinacionog tela smo mi pomogli sa 17 miliona, njima nedostaje još negde oko 40 miliona i dogovor je da vidimo kako u narednom periodu da prevaziđemo taj problem, da industrijska zona koja je naravno od izuzetnog značaja za sve opštine i gradove, kamoli za Preševo koje je spada u red nerazvijenih opština u Srbiji. Treba raditi na jačanju odnosa između republičkog i lokalnog nivoa. Još mnogo toga mora da se uloži. Znate, svaki dan se izgrađuje i povećava se stepen međusobnog poverenja. Takvo je područje, takva je sredina. Imali smo taj slučaj 2020. godine kada su se Albanci odlučili da formiranjem sve albanske koalicije izopšte iz vlasti Srbe u Bujanovcu i u Preševu, što smatram da nikako nije dobro i da smo se 18 godina vratili unazad. Evo sad, posle ovih izbora koji su održani 2. juna, imamo sreću da u Bujanovcu imamo multietničku vlast, da smo u Medveđi imali izbore 17. decembra prošle godine, da i tamo formirana multietnička vlast. Vidjet ćemo, mislim da neće samo Preševo izostati iz toga da ima samo vlast sačinjenu od koalicije albanskih stranaka, tamo imamo jednog srpskog odbornika, tako da ne vidim razloga da taj jedan srpski odbornik ne bude deo vladajuće većine. Da bi opštine na jugu Srbije napredovala u budućnosti, potrebno je solidarnosti, razumevanja i zajedništva, naglasio je Mitrović.